I posljedno ljudi on TV ovdje i danas ćemo igrati Hunger Games. Sa mnom je tu moj kolega Deadly King. Bog, bog, bog svima. Ajde krećemo tamo, hoćemo. Pa kakav je dan Deadly kod tebe? Sunčan. Sunčan. Noć, noć. Sunčan. I lago je mi, GG lag. Ma još bolje da laguje, ja sam pobrao sve iteme skoro. Ajde vamo, ajde bežimo, ne znam gdje bežimo. De? Juri me neko. Znam. Neko sa D i završava se na... 7. Ne može, to je moja sopa. Nije, nije. Ja sam kralj pa imam krunu. Ti si moj bodyguard. Jesam, znam. E, vidi chest, pazi neko iza nas. Hoće nas da lupa, ima Ender Pearl. Pokupio, jesi pokupio? Imaš mač, imaš sekir, imaš... Nemam ništa, brate. Imaš stick. Znaš šta je ništa? Oh my god. Ja, ima ovdje, idemo ovdje. Idemo ovdje. Tu, tu, iza ovoga. Di? Ovako, tiho, tiho. Ajde, trči. Trči. Ne, vidi chest. Di? Ne veze. Naj veze. Dobio sam nove pantalone, he. Neko iza mene. Eee, vugalika, nemo, ubiće me. Nemoj, ubiće. Ne, neće te ubit. Ima sword. OP. Ja isto imam. Evo ga što jedan lik, evo ga što jedan lik. Si baj. Run, bitch, run. Imaš strile. Znači, evo, gled lik što se te prati, možda neki fan. Meni trebaju te, pa hlače. Ja mu kažem, trebaju mi te hlače jer lik mi baci buce. E, di si, jer imam čižme za tebe, evo ti čižme. Ubio si lika. Ja. Ili si ubio sam od sebe? Ubio sam lika, nisam sebe ubio. I znaš... Ajmo, bežimo vamo ka šumici, bre. Šumici. Di? Šumici. I, jel znaš kak se zove brat od zebre? Brat od zebre. Zebro brat. Ne. Nego? Tebra. A znaš kako se zove? Mršava zebra. Ne znam. Rebra. Pa ima smisla. Pa ima. Pa ima, nema nikako. A znaš kako se zove slijepi jelen? Slepočica. Ne. Jelen. Zašto bi mu mijenio ime ako je slijep? Wow, bro. Jel da? Bravo za tebe. Šta mi kradeš? E, piše da imam 3 komada, ja pojedem i ono, ne stanu mi sva 3. Pa zato što ih moraš raspodijeliti. Ma neću ja da raspodijelim, ja ću da najedem, breko, čovek. E, imam bow za tebe. Ma ne želim, imam sekiru. Wow. Imam sekiru za sebe. Hoćeš golden sword? Hoćeš box? Di si? Ja, evo na autoputu. A di si? Vidi, neko je tamo. E, daj mi kompas, ja volim kompasirat. E, vidi, piše Deadly King na kompasu. Wow. Pa piše Deadly King, normalno. Neće mene sigurno da stavi tu. Okej. To je Deadly, nema. To sam ja. Daj, mi trebamo neke bolje iteme, nećemo pobijediti valjda sa Wooden Swordom. A, ne, to je tradicija, to mora. E, vidi chest pored... nije. E, znaš što sam našao chestu? Ništa. Tako je. Ja moram provjeriti ovdje. Ima koga u kuću? A, nema. Ja nemam hrane. Ham, njam. Nema nikoga. Čest. Ou, to, čest. Moje. Sve je moje, ne, direktno, to je moje. Hej. Ja bi hrane, znaš. Hrane? Te je hrane. E, vidim lik, nik mu vidim. E, ima tu crafting table, brzo. Čekaj, vidim nik, Stefan. Stefan. Idemo na Stefana. A taman sam ti htio nešto pitat. On je tamo u crkvicu. Kako si ušao unutra? Evo ga tamo, s ove strane. Idemo, ROKAJ! Vidi sad kad izvadi nešto tamo. Sad kad izvadi diamonds, or... Vidi ga, e, što... Što spama, e, ovaj. Jesi vidio, ti ome sa... Mene zapalio, sinko. Vidim. Zato što lik spama. Ma znam da spama. Spamer. Ajde, stani.
Imam použe, ne možeš biti brže od mene. Može. Ako ima veću kondiciju, može. Vidimo tu bitku između Deadlya i... Deadly paljen! Bude paljen. Nema veze, neka gorim. Ja volim. Pa i samo da te ne zavrti, ne. Jo. Perlo se ništa od njega, beži, pusti ga. Katastrofa. Barem nisam umro. Ha! Kako dobro ovo trulo meso. Od sad ću stalno da ga jedem. Evo ga, vidi ga. On hoće s nama da se igra, da? Ko bre? Pa Stefan. Da je ja njega lupim, a ti mene hoćeš. A neko hoće mi, secka mi miš, znaš. I meni isto. Dobro, meni zalega malo. To je to, bravo. To. Ne, oku, za malo sam oku pojedao. Oh, oku. Šta ti jedeš oči? Da, jedem oči, to je novina. E, znaš šta imam? Imam blago za nas. Vidi ja šta imam. Stari moj. Imam njegovu moć. Vidi šta ja imam. Ja imam njegovu moć. Ja imam 6 irona. Daj to vamo. Da, idemo tražit crafting table brzo. Trebaš hrane? Ne trebam hrane. Imam TNT da jedem. Znaš koliko hrane imam, glavo. Evo ti armora, znam da ti treba armora. E, hvala. Daj mi crafting table. Craft. Ajde, da pobegnemo s ovog svijeta. Ajmo, ja vozim prvi, ajde. Ma ne, neću, ja vidim pješice, sam ti vozi. Evo ti ender pearl. Jesi, idemo. Ja ne znam to da bacam. Ovako samo, klikneš i leti. Nisi valjda bacio. Ok, idemo prema centru, ajde. Dođi vamo je. Da se ugrem, moram se ugrem, zima je. Zima, a sunce, ma beži tamo. Ajde. Nazdravlje. Još 5 igrača. Hvala. Ništa. Imam prod za tebe. Daj mi 2 iron da napravim mač. Ja, mi se vratimo ovdje 24 sata, mi smo izgubljeni. E, dođi da ti dam 2 irona, dođi brzo do mene, evo ti to. Imam stikove bre. Evo ti 2 irona i sad idemo brzo tražit. Znam da ima, mislim da znam da ima vamo. Ajde, ja tebe pratim, tebra. Tebra. Tebra, brate, daj mi malo mjesta. Mjesta. A, trebalo bi ovdje nekada bude. Ajde, molim te, hoću imat Iron Sword da ih sve pobijem. Vidi ga. Čekaj. Našao sam OP weapon. Grom. Čujem munje. A, to je neko. Ne! Kaj je bilo? Pojesi oko. Ne bre, nego vidiš lik napisao, ne u chatu. Da. Ok, ajde idemo još jedan. E vidi, otvorio sam prolaz. Koji? Ne idi tu, čekaj. Moraš gore da mi budeš da mi vidi. Mislim da je ovo zamka. Kako ti ga otvorim? Frajer ide kod mene. Kod mene neki... To si ti? Gdje si ti bro? To si ti? Ajde idemo, znam gdje je centar. Ja ne znam, ja sam izgubljen dečko. Vidi ga. U vremenu i prostoru. Tu je centar. Centar. Yeah. Još 3 igrača, oh my god. Još jedan. Znači sad kad nas on pobije. Tako je, cheater, pobiće nas. Nema ovdje cheatera na serveru. Ma nema. Nema. Osim, i deathmatch počinje. To, evo ga crafting table ovdje. Vidim. Kako je stekao taj lik? Ima diamond sword, oh my god, GG. Stavi mu. O ne. Stavi mu. Imam pola srca bre, nemoj da me ganjaš. Oh my god. Čekaj, nemoj, imam pola srca, nemoj. Oh my god.
sad su mi rokneš u dva udarca. Čekaj, hoće da ti dam neke iteme, imam, tu imam. Daj armora, daj armora. Oh my god, šta sam ja napravio? Frajer sigurno ono, cheater, cheater, cheater. Fuck you, cheater, fuck you. Aaaa, GG. Čekaj. I kak sam sad nekak sretniji, sad mi se ne da tebe uopće ubijat. Pa umri onda. Ne. Evo ti flint and steel moj pa umri. Okej, ajde, može. Ajde. Ma da, vidi ga je. Pre nego što sam rekao, ja možem. Imam, znači da me one shotaš jedna. GG. Na ovom papiru piše kako sam ja najjači igrač Skywars, ovaj, Hunger Games. Okej. Okay. Win one games, je prvi game. Niš, dođi ovdje. Prvu igru sam dođi pobjedio. Vamo je. Dje. Džezba. A, tu si. Da završim se epizod. Ajde, čekaj, di si. Ok, to je to od ove epizode, ako vam se svidjelo, ostavite like, share i subscribe, posjetite Deadly kanal. Pošto sam ja pobjedio danas. Laže, to je bila moja pobjeda, nego ono. Da, sigurno. Ne, dobro, moja pobjeda, vidimo se. Daj pušću. Sljedeći puta, pozdrav. Pozdrav, čao. Pu.